Na teritoriji gradske opštine Crveni Krst postoje 5 seoskih vodovoda, a na osnovu ispitivanja ispravnosti vode od strane Instituta za zaštitu zdravlja došlo se do rezultata da 4 seoska vodovoda nemaju bakteriološku ispravnu vodu za piće. A u cilju rešavanja ovog problema potpisan je ugovor između gradske opštine Crveni Krst i Instituta za javno zdravlje, koji će za cilj imati očuvanje zdravlja ljudi sa ovog područja. Imamo 5 seoskih vodovoda i po statutu mi održavamo vodovode i bunare i mogu da vam kažem da rezultati uopšte nisu zadovoljavajući, da su maltene od 5 seoskih vodovoda pronađeno da 4 seoska vodovoda ne ispunjavaju uslove, to jest da voda nije za piće. Preduzeli smo to za sada da prvo opomenemo naše sugrađane, naše građane, gde je to pronađeno, a sada preko instituta gledat ćemo da to rešimo na obostrano zadovoljstvo da se dođe do te zdrave pijaće vode. Potpisivanjem ovog ugovora između gradske opštine Crveni Krst i javnog instituta, prema rečima gospodina Tijodirovića, garantuje se da svi ljudi koji žive na selu sa teritorije ove opštine u buduće će sigurno imati zdravu vodu za piće. Snabdevanje zdravom pijaćom vodom je svakako jedan od prioriteta, ako ne i prvi prioritet. Sve ostalo što ljudima treba obezbediti, normalno pored infrastrukture, saobraćaja, zdrave hrane i tako dalje, predstavlja važno, ali bez vode se apsolutno ne može. Da bi u selu ljudi ostali da rade, da žive, da imaju kvalitet života, moraju da imaju pristojno snabdevanje vodom. Znači i po količini, i po kvalitetu, i zdravu vodu za piće. Znači država mora, pre svega država u celini gledano, da uloži mnogo više nego do sada, to je stav koji smo ponavljali, nadam se da će sad ovog puta on biti jedan od prioriteta kad se tiče sela i stvaranja uslova da selo postane sastavni deo onoga što zovemo preokretom ekonomskim, jer bez toga nema ekonomskog preokreta. Što se nas kao instituta tiče, mi ćemo i dalje pružati, da kažemo, svu podršku, stručnu i u svakom pogledu, da voda bude kontrolisana na vreme, da bude proverena i da se koristi samo zdrava pijaća voda. Pošto je do sada bila saradnja vrlo uspešna sa Institutom za javno zdravlje, Veće gradske opštine Crveni Krst je donelo odluku da jednim zlatnikom cara Konstantina, kao jedan skroman poklon, dodelimo Institutu profesoru Tijodoroviću. Profesore? Hvala. Posebno zadovoljstvo mi je to činiti.